Danas igram Stumble sa special skinom i čim propadne moram da kupim special offer, ja vam bankrotiraću. Evo nas u prvoj partiji, ja jedini imam special skin, ja sam najjači, najbolji, najluđi, ajde da imamo kako ćemo se snaći, ovdje će razgaziti, o, op, neće razgaziti, dobri smo, skok, skok dupli, dobro, dobro, za sad se drži, za sad sam okej, jedan skok, drugi skok, treći, op, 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 dobro je, dobro je, drži se, top 3 sam, okej. Kako ćemo ovo izvrdati, izvrdat ćemo ovako malo levo, malo desno. Nastavljamo pravo, ićemo ovamo s ove strane, tu nema nikog. Sad se odlično držim, za sad mi super ide. Nije loše, nije loše, op, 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 dobro je, prošli smo. Sad će biti malo zeznuto jer ovdje se smiče ova platforma, ali evo, prošli smo, op, op. Sad ovdje moram biti najbolji, moramo reagovati najbolje i op, dobar. Dobar, dobar i završavamo kao treći, nije loše, može bolje, ali special skin nema još kupovine. Ljudi, koliko svetlim, pogledajte, najsvetliji sam i najjačiji od svih, sad igramo block dash, blokujemo se i dashujemo se. Imamo kako special skin skače, dupli, ili ima nešto zanimljivo, jel možda udari oko nekog zu? Dobro, ništa nije zanimljivo desilo, okej. Ne, o, o, skoči, skoči. Dobro je, prošao sam nekako, okej. Če ima ovog? Op, sad će ga zgazi, sad će ga zgazi, gotov si. Nije gotovo, vidi kako. O, nije ga udarilo. O, ja gledam da udarim, a ne gledam da skrenem. Dobro, dobro, ne veze. Op, jednog smo naboli. To će ga počistiti, neće, dobro. Čekaj, nekog je. Možda ga guramo lasere vama. Op, op, nije guramo lasere. Ono gdje nekog je taputiralo. Op, op, a ne možda i baci sa mape. Kako da ih guramo da ih baci sa mape? To možda bilo najbolje. Da li radim? Ne. Op, dobro je za dlaku. Dobro je, dobro je, prošao sam. Dobro. Okej, provukao sam se, dobro, o, još jednom, qualify za to, jao, vrate, šta će biti zadnja mapa? Jo, najjača mapa za udaranje šakom, jao, hajde vidimo da li ću uspjeti, jedini imam special, da li mogu odmah nekog da nabodem ili sad ćemo da vidimo, vrat se neće pomerati. O, udari ga, a neće ga udari odmah, aha, dobro, dobro, on se popao tu, a, fuck, promašio sam, sad znaju svi da imam ovo, sad svi znaju, op, čao, čao, pa propusi, propusi, propusi čoveče. Dobro, nije još prapao, opa, evo ga, prav, bum, a ne, on odpopiti kod mene, zdravo, uteko je, dobro, dođi, dođi, op, op, on se basti, pao je, dobro, dobro, op, zdravo, op, pao i ovaj, ha, ha, ostali smo još ja i ovaj, op, ili on sam skočio, nije skočio, okej, okej, čekaj, ja se ne zasnem, dobro, dođi, dođi, a, on će tamo, oće, neće, oće, neće, op, o, propašće sam, gotov si, ha, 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 nije gotovo, ladno, ladno nisi gotovo, sad ću ja biti gotovo, sad kad ja nešto zeznem pa padnem. Jao, e, zdravo. Ne, nije udarilo, kako nije udarilo, alo, alo bre. Alo bre, kako je otišao tamo smrad. Smećare, sad mora. Ne, dobro, čekaj. Ne, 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 uspio sam pavit pre mene sekund, ja evo da verujem. Jau, gdje, kako sam glup bio, bežao od čake, ali sam uspeo, uzeo sa krunu, ljudi moji. Ne moram ništa da kupujem, ha ha ha. Pogledaj special skin kako se vrti i okreće, kakav kralj. Popada ova mapa, dva puta mi daje istu, vidiš što čekaju ovdje. Ma šta čekate bre, samo napred, skokovi idemo, op, op, prošli. Koliko, ja evo smo drugi i prvi, a gledaj koliko je ostalo iza, vidim mi se čini ili special skin skače malo dalje, gledajte ovo. Op, vidite kako se ja skočio, koliko vam skočio, pa je sad ovo. Dimo, op, skliznem, vidi kako ja stižem. Dupli skok je 100% prevara, znači 100% ima neka prevara tu sa duplim skokom. Gle sad ovo, op, vidi kako se ga prestigo ovdje, op, op, prestigo. Dobro, sačekaj ćemo, ne žurimo, dobro. Mislim da je ovaj došao posle. I to je to. Ajde, probaj, dođi, dođi, legendo, čekam te, stigni, op. Ne, ladno ga nije udarilo, ha, ha, ha. Možda zaigrao malo, zaigraj. Zaigraj, ha, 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 ha. A, je da odigrao? Mrš! Pivot push, ajde vidimo, ja sad imam special skin. I on je, iskače dalje za korak. Op, evo, skočio sam prvi. Prošao sam prvi, dobro, i sad ovo. Op, op, skočio sam mnogo dalje. I još dalje. I ja ovo guram, pa ovo malo sporava, ne vredi što skačem. Op, ili možemo ovako da guramo malo brže, dobro. Da ima ovdje fora kad se ovo spušta, pa se penje. Da odmah skočite na drugi. I odmah na ovo, op, i sad smo prvi i dalje. Vrtimo se prvi. Ne, nisam nikog udario, pa kako ga nije? Ne, fuck, teo sam da fako s tim drugom i onda sam ga izduvao. Evo, znao sam da je treba to da radim, ali ne, ne, ga pao je sam. Pao je sam, gluperda. Da li je ovdje taktika bolja da se odmah surva i da se kliže? Op. Op. O, za dlaku, ne, nije trebalo to da radim. Nikad ovdje ne skače, nešto sam skočio, ali ajde, prolazi nas 8. Dobro, op, zdravo. Češ i da probaš da prođeš. Op, Vlado, kako je ne udara? Kako je ne stajao? Ljudi, ne mogu da verujem, borba za krunu na ovoj mapi, gledaj ovo.
Gledaj, ovo sad će biti bombe i krune i op, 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 ili upadaš? Nije upao, nije upao klošar, nije upao propao, ja sam jedin sa special skinem. Tamo kralj stoji, zdravo kralju. Mlado ga nije udarilo, kralju, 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 čao, zbogom kralju, vidimo se, nekad sljedeći put. Dobro, koga sad mogu da gurem, ko je blizu ivice, ovaj. Ne, Lado ga nije udarilo, a, Lado živ, i dalje. Aha, onaj stoji tamo, dobro. Ćao, ćao druže, pozdravi kad stigneš. Njega smo gurnuli, okej. Op, ćao druže, pozdravi kad stigneš, bravo, ćao. Okej, zdravo. Dla, kako te nije udarilo? Kao udri ga, puci, puci, pa, pobega, okej, dobro. Koliko sam iskrljio, ne, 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 realno, nisam gledao, jao, ne, ne, on je realno, oni samo stoje, ne rade ništa, ja bi pobedio da sam stojio, teo sam ih izudaram, jao, sad moram da kupim special offer, moram da potrošim pare u Stumbly Guysu, 2 evra sam potrošio, jao, daj da bude nešto dobro, please, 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 rakun, imam ga. Jao, na šta sam ja dao 2 evra, ja sam nebilo, sam mogu kupiti za džabe. Legendary, ne, ninja, da imam ovog ninju, imam, jao, 2 evra sam dao, ni na šta. Legendary, legendary ninja, ninja kai, nije isplatilo se, 2 evra ninja kai, legendary skin, ovo je totalno vredelo. Eto, kupio sam special offer, sad mi daje ovaj skupija. Jao, malo sam zakasnio, ajde da se snađemo što bolje ovdje, dobro, ovdje će pola njih ispasti, video sad, op. A kako nije skočilo beton? Dobro, op. Dobro, zašto mi daje ovaj skin? Ajmo sad, kao ovdje trikovi imaju? Imaju trikovi da stavno možete spawnovati na zoni, ali ima trik da skačeš i ideš brže! I kako special skin skače za metar dalje. Op, dobro, preskočili smo ih dosta, ali ih je dolje dalje ispred. Ovdje će i prvo popadati, ali ja ću ići dalje. I brže, i bolje, i probati da pobedim. I probati da se snađem, dobro je? Ok, je li neko pao? Pao je jedan, obrol, ništa ga, bre! Ne, jao, šta sam uradio, jao, izgleda neću ovo završiti u top 16, a može i ovo ću, sad ću da ima. Op, ovo ćemo sve prestići, op, op, dobro. A, ne, fuck, ne, ajde, ajde, prolazimo, prolazimo, brrrr. O, jo, ovdje će biti jako teško proći, ali ovdje znam sad par trikova, par dobrih korisnih i sve višnjih trikova, znači ide se ovdje, ide se ovdje i odavde se skače ovamo, dupli skok. I ovdje se skače ovamo, i ovdje se skače, ne mogu da vjerujem da mi je uspjelo, ne mogu da vjerujem da mi je uspjelo, jao, jao, kako sam uspjelo, jao, kako sam sve ovo odradio, jao, jao, kako sam ovo sve odradio, ne, a, dobro, dobro, dođi ti mali smrade, ne, kako nije udarilo, udari ga, vrti se, vrti se. Opa, hahaha, na goli, imaj mu guru unutra, opa, idemo borba. Da li je realno da su stavili ovo za krunu? Ja ne verujem, ja ne verujem, hoće da mi izbiju još para iz džepa. Znači, mogao sam završiti prvi i bilo igrati bilo koju drugu mapu, međutim, sad ću morati da se s ovima zezam tu, čak da imamo, može neko da ih prevarimo ovako, da skočimo, dobro, idemo pravo, dobro, možda dupli skokovi da skačemo, ću brže, dobro, sklizamo se, dobro, one, one, ovo će biti sam malo zezuto. Nasi da će me promašti, ne, ja sam promašio, ne. Molim te, preskoči, ne. Aaaa, izgubio sam krunu. Ne. Jedan glup potez mi izgubio krunu. Treba sam biti prvi. Ne, ona je već završio. Ne, znao sam će onda završi. Ne. Pazi, mogao sam drugi put da osvojim krunu, ali sam ispao debilčina, mislim nisam gledao, samo bomba mi je pukla i bacila. Evo ga ovdje, pošto mi je nestao special offer, onaj normalan, daćemo 10 spinova, pa da vidimo kuće na 100 odvesti, znači ovdje su sve pare. Ojoj, svinja. Dobro, idemo dalje. Ovo će biti robot robotko, ništa, ok, idemo dalje. Please! Ne, zašto mi ne dade legionara specijalni, jao, kralj, nije kralj, jel moguće, jeti smrdljivi, frost jeti, ajmo dalje, mogu mi je dati legendary, ali neće, neće, dao mi je duplikat, ajde imamo sad, ovdje ima šta, a pa vrati na legendary, jao bre, lisica, lisica lija, smrdljivica, dobro,
Ovde šta će nam bude? Biće Kosturković, dobro, nema veze. Suve kosti se zove Kosturković. Onda imamo sledeći special. Ajoj, ne znam ni koliko je puta odvrtelo. Onda imamo a to, bandica Meda Legendary, može Marshmallow. Okej, onda imamo šta? I sada ide svinja opet. Otkud volke svinje, gospodin svinja se zove. Znači, dobili smo samo jedan legendary 10 vrtenja. Ja ne verujem. Ne verujem, ne verujem. Eto, ako se svidio, lupite like, lupite subscribe, mogu sad uzeti više kruna, ali realno bolje se zezati, jel tako? Like ako bi se zezo, dislike ako se ne bi zezo i osvaja bi krune.